Za kamere nešto. neku priču iz slačionice. A nešto mora biti. Pa daj, u romanu priča. Šta smije? Pa daj, evo bio. Ti je roman o Bilinoviću, evo, ja mislim da su sve priče poznate. Evo jedna priča. Pušto je kosu, htio je puštat kosu kao, onako za iza, onako dugačku, ono, ko neki šef mafije i tako. Dobro. I ne mogu ga zamisliti. Dobro. je. I to je puštao zato što je, mislim da ne znam ko je točno bio u tome, Križanac, tamo Vili Hrgović. Oni su mu rekli da će mu dati, ne znam točno stvarno koliko, određenu svotu novaca, ako će, mislim da godinu dana, ako će puštat kosu. Međutim, zaredali su se neki loši rezultati i Žužu došao na trening i vidi ovoga i rekao, slušaj me, kada sutra da dođeš čelav na trening. I tako je bilo. Sutra dan nije više bilo frizure, ali...